Dušan Radović kroz pesmu i priču. U peru jednog pesnika tekla je reč nežna i meka, reč topla, vesela i najvrednija, zato što je bila dečija. Dao nam je pravo blago, dok listamo čitanke i za znanjem tragamo, da uživamo i da nam bude drago, što najvrednije od najvrednijeg imamo. Njegove pesme naše su detinjstvo, a i detinjstvo naših roditelja. Kada ih čitam i vidim da su njegove, kao da sam upoznala novog prijatelja. Kada učim njegove pesme, mora da se prizna, toliko su lepe i zanimljive, divne i primamljive, da stihove čak i moja baka zna. U moru mnogo dečijih pesnika, Dušan Radović u srcu kuca bez prestanka, naš, ime naše škole, ime koje mnoge generacije vole.